Zabava, dobra energija i osmesi na dečijim licima definitivno je centar grada Zrenjanina blista uz dobru zabavu Haos animatora. Oni nisu prvi put kod nas i naša publika je imala više prilike da se uveri u fenomenalne nastupe i harizmatičnost ovih mladih ljudi. Ovde deca vas već poznaju, prepoznaju vas. Prošli put ste izvodili tačke sa vatrom, ovog puta vidimo i karaoke da se deca mogu da pokažu nešto. Kakvi su vaši utisci? Sjajni su. Odlično. Drago mi da sam ovde u Beč Kereku, tako? Tako je. Odlično. Odlično. Tebi Crvena, kakvi su utisci? E, pa meni je jako lepo zato što se ovo uopšte organizuje ovde i što su deca nekako uključene na način koji nije samo igra, nego se promoviše i taj jedan muzički deo kulturni. Meni je drago, kasnije ćemo vidjeti animaciju koju smo mi pokušali da prilagodimo muzičkom delu, na primjer da napravimo neke igre koje su vezane za muziku. Drago mi je da mogu da budem deo publike sada i onako deca su sjajno nasmejana, dobro pevaju, ne znam kako imaju glasa pošto su istrošili sve za vreme balončića, vrištali su skroz, ali... Samo ovdje vi postojete i širom Balkana, kako vas drugi ljudi prihvataju? Pa lepo, svugde je lepo, svugde je lepo. Mi donosimo radost, u decima postoji ta radost nekako i mi, eto, nazovi, probudimo u njima i oni u nama i to je uzajemno, tako to ide. Ovde je to uvek lepo. Ja ne znam, ja mislim da Zrenjanin po nekom mom utisku ima najviše festivala. Ja kad god dođem, ovde uvek neki festival, uvek neka vatra, uvek je lepo. Baš u subotu idemo za Tivat da radimo neki vatreni show i mnogo je dobro zato što svugde nas ljudi prihvate kao da smo domaći. Postoji neka lepa interakcija i onda zajedno učestvujemo i stvaramo to što stvaramo. Da. Mislim da je to iskrenost sa kojom radimo, znaš, ono kada smo iskreni sa samim sobom i ta neka energija kada radimo ovo iz neke lepote, a ne zbog novca ili nekih drugih stvari, mislim da to ljudi prepoznaju i onda se pronađu u tome i zabavljaju se sa nama. Takođe, Sun Lovers Mini je organizovao i takmičenje u karaokama. Uverili smo se da među našim mališanima ima dosta njih koji umeju da pevaju, a oni najbolji su dobili vredne i lepe poklone. Kako se ti provodiš večeras? Ekstra mi je, danas mi je stvarno jedan od najboljih dana. Kako si došla na ideju da se prijaviš na ovo karaoke? Pa jednostavno, meni je jednostavno od rođenja, ja sam od uvek volila da pevam i želja mi je bila da se prijavim za neko takmičenje i evo ispunila mi se. Sad ima puno publike, si imala tremu? Pa imala sam, moram priznati, malu tremu jer ovo mi je ipak prvi nastup i onda me malo trema hvata. Kaži mi, koju si pesmu pevala večeras? Pevala sam od Jelena Tomašević, Med Žalku. Je ti bilo teško da peva? Ipak je ona zahtevna pevačica. Jeste, i nije mi bilo teško jer sam se jednostavno pustila i pevala sam na svoj način. Kaži mi, šta misliš o Haos animatorima? Kako ti se oni dopadaju? Strava su i moram da im kažem svaka čast jer ja to ne bih nikak naučila. Na prvi pogled učiš u moje dobi samo što me prvo trema uhvatila na početku, a posle sam prevazišao i nastavio dalje. Tako da, valjda će biti dobro. Jesi sam uticao na izbor pesme? Pa da, sam sam je birao, roditelji su me bili pitali koji ću, ja sam rekao tu i tako je ostalo. Kako se ti osjećaš sada kada je prošlo? Pa još uvek me onako trese trema, ali nema već. Super, bilo je stvarno super. Šta si pevala? Pevala sam Justina Bibera Love Yourself. Otkud ta pesma, kako je? Slušaš Justina Bibera, stranu muziku uglavnom? Pa slušam, jednom mi je jedan drugi u školi rekao da prvo ne poslušam tu pesmu i meni se ta pesma svidjela. A ja inače, što god da mi neko kaže da poslušam, ja poslušam jer mislim da je neka super pesma. I kako si došla na ideju da se prijaviš večeras ovde? Pa moja mama je čitala novine, ja sam gledala televiziju, moj omiljeni program, Nickelodeon, sam gledala i moja mama je rekla, pošto zna da voli da pevam, idem u muzičku, ona je rekla, e Nevena vidi ovo, ima možnost da se prijaviš na takmičenje. I kakvi su tvoji utisci? Super je, ima mnogo publike. Mislim sam uopšte da neće biti toliko ljudi. Jer ipak to ja i love Zrenjanin. Nije I love America ili tako nešto. Kaži mi, šta misliš o Haos animatorima? Joj, super su, gledala sam ih milion puta i onda sam jedno ovako vrteli, prevrnuli su me. Pozitivnu energiju koja je vladala među našim mališanima retko ko je mogao da odoli, a za decom nisu zaostajali ni roditelji koji svoje oduševljenje nisu sakrivali.